Samo u emisiji Dobar dan domaćine pogledajte zašto je gostoprimstvo bitan deo tradicije na ovim našim prostorima i kako pravi domaćin reaguje kada mu dođe nenajavljeni gost. Rano je. Jeste. Red je da se doručkuje. Iznenadili smo vas. Iznenadili ste me, ali nema veze, mi to volimo, tako da izvolite da probate naše domaće delikatese. Divno je upoznati domaćina kome je pored gostoprimstva bitno da sačuva tradiciju i uspomene. Inače je rađena autentično sa blatom, malterom, slamom. Gredice su stare 120 godina. Kako izgleda aktivan i zanimljiv odmor? Kojemo najbolje da probamo neki drugi vid. Na primjer? Kvadom. Svakom domaćinu je važno da mu gost ode zadovoljan i sit. Danas smo spremili za naše goste teletinu sa mlincima u kajmak sosu, pa zapečemo u peći na drva. Dobar dan, domaćine! Au, dragi prijatelji, prelep sunčan dan. Idealni uslovi za putovanje. Zato je ekipa emisije Dobar dan domaćine u ranim jutarnjim satima krenula iz Beograda ka Zrenjaninu. I kako smo saznali od ljudi iz Zrenjanina, kažu da ima u blizini Zrenjanina jedno lepo mesto gde možete sebi priuštiti fenomenalan odmor, oaza mira, oaza bogatih sadržaja, oaza kvalitetne hrane i kvalitetne usluge. Zbog toga mi smo došli 10 km od Zrenjanina u etno selo Tiganjica, da saznamo da li je baš tako. Ono što je zanimljivo, kada je u pitanju emisija Dobar dan domaćine, mi idemo nenajavljeni, ali zato uvek ponesemo poklone, takav je red i običaj. I danas smo pripremili nešto slatko, zatim tu je i kafica i tu je sokić. Tako to treba kada krenete u goste. Ed, sad kada je u pitanju gostoljubivost, što je osnovna tema naše emisije, ajmo zajedno da proverimo da li je u etnom selu Tiganjica baš tako kako pričaju ljudi iz Zrenjanina. Idemo polako. Mnogo vam je lepo. Hvala, hvala. Sve je počelo da cveta, sve je počelo da buja, proleće je uveliko. Ništa lepše od proleća. Aha, evo ga. Restoran Trofej, etno selo Tiganjica, mini zoo vrt. Sjajno. Kao što su i ljudi rekli, prelepo je ovde, prelepo. Evo i kvadovi. Šta je ovo ovde? Zoološki vrt. Jaj, kako ste slatki. Jaj, kako je. Dobar dan, sretan rad. Dobar dan, dobar dan. Jeste vredni? Trudimo se. Ja sam Goran Vlasić i radim emisiju Dobar dan domaćine. Dobar dan. A s kim imam čast? Ja sam Zoran Ostojin, vlasnik. Drago mi je, gospodine Zoki. Mi smo ekipa koja radi emisiju o tradicionalnom gostoprimstvu. I da li mogu da uđem ovde kod vas da vidim šta Izvolite. Ovde imate? Ovo je prelepo, prelepo. E, hvala lepo. Izvolite. Hvala lepo. Gospodine Zoki, mi smo ekipa koja radi emisiju Dobar dan domaćine. Emisija o tradicionalnom gostoprimstvu. Pa me zanima da li primate najavljene goste. Dobar dan. Ovako primamo i najavljene i nenajavljene goste. Tako da, izvolite. Hvala vam lepo. Kakav je red na ovim našim prostorima? Kad idete u goste, ne valja ići praznih ruku. Pa evo, ovo je od naše ekipe. Hvala lepo. Da sačuvamo tu tradiciju. Hvala najlepše. Da li da se menjamo sad? Šta vam je ovo? Evo, jel mogu ovo, je, da ovo je za vas. Jel tako? Znači, to su domaća jaja, tako je. Znači, mi imamo negde preko stotinak kokoški, tačnije banatski golšijana, autoktona sorta. Svako jutro uzimamo sveže jaja i od toga pripremamo doručak u našem etnoselu. Svaka čast. Svaka čast, znači ovo su prava, domaća, sveža tako jaja, je, ovde u srcu Banata i čuli smo mnogo toga lepog o vama.
Drago nam je. Moramo prosto da proverimo da li je gostoprimstvo na tom nivou što se priča ne samo u Zrenjaninu, nego i širom Srbije. Stigli ste u pravom trenutku da se okrepite i da probate naše specijalitete. Sa velikim zadovoljstvom. Istina, prošlo je Uskrs, ne možemo sada da se kucamo, ali možemo da se družimo sa vama. Tako je. I da to pokažemo našim gledalcima. Tako je. Izvolite. Vi nosite poklon, a ja ću jaja. Može tako. Može tako. Može. Svaka čast. Domaćin vredan, od ranog jutra i raspoložen da me ugosti, a svuda oko mene osjećam pozitivnu atmosferu u prelepom ambijentu restorana Trofej. A poštovani Zoki, prelepo je ovdje. Hvala. Ajde malo za početak da mi objasnite, možda ljudi ne znaju, etno selo Tiganjica, restoran Trofej. Tako je. Šta je tu zajedničko? Zajedničko u tome što je restoran Trofej, znači davne, 1993. godine krenuo sa radom. Naime, to je bila drumska kafana od nekih 70-ak kvadrata. I moj pokojni otac, njemu je života želja bila da se bavi ugostiteljstvom. Držao je jednu malu kafanu u susednom selu Belo Blato i odakle je počeo da se bavi ugostiteljstvom. Nakon par godina držanja te kafanice, ukazuje mu se prilika da dođe na ovo ovde mesto i uzme u zakup tu drumsku kafanu. Počinje da se zida etno selo, izvolite. To je slatko od naših jagoda sa našeg imanja. Hvala. Moram da probam. A kao da se zna i da obožavam najviše slatko od jagoda. Svaka čast, ne znam ko je ekspert za ovo. Ja. Ozbiljno za to. Da. Hvala, hvala lepo. Uf, kako, baš prija. Drago mi da vam se dopada. Da. Počinje da se... Da spojimo tu priču sada sa ovim restoranom koji ste rekli da je... Znači da budemo konkretni. Restoran Trofej je temelj etno sela Tiganjica. Da kažem da je odavde sve krenulo. Cela priča, naša porodična, porodica Ostojin i bavljenje ugostiteljstvom. Pogledajte kako je ovo lepa šolja, autentična. Domaća kafa, naša rakija od šljive, koju mi proizvodimo. Ova konkretno je odležala 5 godina u hrastovom buretu. Pogledajte boju. Inače je od čiste požegače. Živeli, Zoki! Prvi utisak sjajan. Ljudi su u pravu što pričaju kad je u pitanju etno selo Tiganjice i restoran Trofej. Sve je na vrhunskom nivou. Mi smo ih iznenadili, ali kod njih nema iznenađenja. Videli ste vlasnik Zoran. Prikuplja onako skuplja sveža jaja, zatim posluženje slatko od jagoda, prelepo. Rakijica ona stara, 5 godina stara. Mnogo toga na vrhunskom nivou, a ubeđen sam da će biti upravo tako i nadalje, zbog toga što Zoki se razume i u slatko od jagoda i u spremanje rakije. Baš me živo zanima šta sve čovjek zna onako porodično, oni to rade preko 30 godina, a rade vrhunski. Svaka čast. Uglavnom, ekipe koje dolaze da snimaju se najavljuju. Vi ste došli nenajavljeno i drago mi je zbog toga. Ali mi radimo pa radimo, tako da... Nam je drago da vidite to u pravom svetlu i nadamo se da ćemo opravdati to što ste čuli. Da je mom domaćinu Zoranu bitno da mu svaki gost bude zadovoljan i tradicionalno kvalitetno uslužen, uskoro imao sam priliku da se uverim. Pošto se sa puta? Jesmo. Rano je. Jesmo. Red je da se doručkuje. Iznenadili smo vas. Iznenadili ste me, ali nema veze, mi to volimo, tako da izvolite da probate naše... domaće delikatese, ako nije problem da vam predstavim. Ne znam odakle da krenem i šta da gledam. Pa evo ovako, prvo od početka. Ovo su lepinje koje mi pečemo. To mogli sami. Tako je, u našoj paorskoj peći. Dobro. Domaća pita sa sirom, paprika u pavlaci, jaja koja smo... Na početku. To smo ja, sa našeg upoznavanja i dolaska. Sa našeg upoznavanja. Da, dobro. Tako da, paradajz, čeri, divljač, jelen, lopatar, srna, koji ćemo posle probati u maslinovom ulju.
To su ona srneća leđa u maslinovom ulju. Da, u maslinovom ulju, ruzmarinu, belom luku i crvenom biberu. Kulen od divljači. Kobasica. Čvarci. Sa velikim zadovoljstvom. Sa velikim, samo ne znamo odakle da krenemo. Šta mislite? Kajmak. Da, jedino da naglasim... To je divlja svinja, tako dobro. Dobro. Kulen od divlja svinja, da. Tako je. To je divljač, jel da? Tako je. Au. Onda može malo sira, molim vas. Malo sira. Kravlji sir. Da. Ovo je mladi kravlji sir. Mladi baš, da. A to je sve vaša proizvodnja i odavde lokalnih, hajde da kažemo, distributera? Uglavnom je, znači da naglasim, 70% naša proizvodnja, a ovih 30% je lokal. Znači Lukino selo, Perlez, Titel, Belo Blato, tako da. Evo lepo je kada ste ovako dobro organizovani. Hvala vam. Da naglasim, jedino od ovih proizvoda na ovoj dasci nije ovaj goveđi pršut, tu uzimamo sa Fruške gore. Sa Fruške gore. Tako je. E sad ona srneća leđa što ste mi pričali, gde je to ovde? Evo, izvolite. A to mogu i sam uzmeti. To je to u maslinovom ulju, tako? Tako je, tako je. Dobar dan, poštovanje. Ja sam Nina, kako vam se dopadaju naši domaći proizvodi? Prelepi su. Nina, kažite mi, koja je vaša uloga ovde? Ja sam šef kuhinje. Svaka vam čast. Moram da ustanem i da vas pohvalim. Mlada ste osoba, ali toliko toga lepog spremate. Zoki, ja ne znam, vi kao vlasnik, vaše mišljenje o Nini. Posebno moram da predstavim Ninu. To je naš ponos. Znači, treća generacija, mi smo ovako, moj otac, majka, brat i ja smo priučeni ugostitelji. I konačno smo došli do toga da imamo školovani kadar. Što se da primetiti. U našem domaćinstvu. Rano je jutro, ništa nismo doručkovali, a ne valj ovo da se hladi, da ja uživam pa da dam neki sud na kraju. Izvolite, uživajte, prijatno. Hvala lepo i drago mi što smo se upoznali. Takođe. Ali, ajmo mi da popijemo ovaj naš aperitiv. Može. Jesmo naučili? Živeli. Moram da kažem da me Zoki naučio kako se to radi ovdje. Slušajte kako lepo kucka. Tri puta. Živeli. I hvala na gostoprimstvu. Jo, ljudi moji, kakav doručak. Svaka čast za restoran Trofej i za ljude koji to rade fenomenalno. Ovi specijaliteti od divljači, nemam reći. A posebno ona srneća leđa koja su fenomenalna i koje morate obavezno probati, a da ne spominjem sve ove druge proizvode. Vrhunski, nemam reći, ponavljam. Izuzetno mi je drago, ako se ekipi svidelo ovo što smo jutro servirali na našoj dasci, posebno karakteristično za naš objekat, to su suhomesnati proizvodi od divljači. Tako da, izvolite, dođite, probajte i uverite se sami. Da bi potrošili unete kalorije, zamolio sam mog ljubaznog domaćina da obiđemo etno selo Tiganjica i krenuli smo od Banatske kuće, koja je ispunjena uspomenama i antikvitetima i u kojoj možete doživjeti duh tradicije i istorije ovog banatskog kraja. Poštovani Zoki, ovo ovdje je prelepo, autentično, istorija, duh, tradicije. Jel možete malo da mi kažete nešto više o ovoj, ovdje kažemo, kući, banatskoj kući, pravi? Tako je. Pa šta da vam kažem, sem da ovo nije klasičan ugostiteljski objekat. Ovo je kuća. Ovo je naš život. Tako da, ovdje je preko 30 godina života, uspomena, tradicije. Vi volite fotografije neke. Tako je. Možete vidjeti, to su naše porodične fotografije, tako od naše bake, deke, oca, majke. Koliko je teško bilo prikupiti sve ove antikvitete ovdje? Pa ne bi se ja složio da je to teško. Nije? Ne, to je jednostavno ljubav. Ljubav i život kada se spoje, život, tako je, ljubav dobijete i život, ovako nešto. Dobijete pravi. Ovako. Tako da je to, ovo je jedna kuća uspomena. Da. Inače je rađena autentično sa blatom, malterom, slamom. Kredite su stare 120 godina, mnoštvo antikviteta,
stara paorska peć koja je u funkciji, koja nas greje tokom zimskih dana. Neretko spremamo isto u njoj, pečemo hleb domaći i tako. Čuvajte nam ove uspomene i ovaj život koji kažete i za naredne generacije, jer ovo je nešto itekako vredno. Hvala najljepše. Čuvat ćemo. Ovo je definitivno pravo mesto gde čovek, bar na trenutak, može da se odmori od svakodnevnih obaveza, zaboravi brige i probleme i maksimalno se opusti. A ako želite da u ovom prelepom etnoselu boravite nekoliko dana, na raspolaganju su vam sobe u banatskom stilu i apartmani. Inače, ovo je ulaz u noćivanje. U noćivanje, da. Da, sa leve i desne strane su sobe urađene u banatskom stilu, znači svaka soba je drugačija. Drugačiji nameštaj je drugačija banatska bordura. Tako da ovde sobe, a posle ćemo... I koji su kapaciteti, da? Pa možemo da smestimo negde 30-ak ljudi, generalno. Imamo ovde su nam sobe, a posle ću vas odvesti da vidite i da su nam apartmani. Biće mi zadovoljstvo. E, ovo vam je takozvana bungal kućica, znači izdvojena jedinica našeg novog apartmanskog naselja, tako da to izgleda ovako. Ali tako je sve lepo upakovano, što bi rekao da čovjek prosto poželi da ovako se opusti i da uživa, nema šta. Sve što treba... Sve što treba tu je. Tu je, svaka čast. Tako je. Sad moram da te upitam nešto. Evo, već smo prešli na ti. Takva je pozitivna atmosfera ovde, da je prosto čovek samo može da se opusti i da uživa. Da se vratimo na početak. Zoki, rekao si spremaš slatko. Onda si objasnio da ti spremaš rakiju. A sad mene zanima u ovim prelepim luksuznim apartmanima. Da li je bio neki arhitekta ko vama pomaže ili vi to i dalje porodično radite sami? Porodično, ozbiljno. Porodično, brat, ja, da. Nikad arhitekta na ovoj imanji nije ušao. Ne kažem da neće jednog dana, ali za sad je to tako. Stvarno se razumete u sve. Ovo je prelepo, prelepo. Ne znam sad šta da radim. Šta ti predlažeš, Zoki? Pa ne znam da ste više pristalica pasivnog ili aktivnog odmora. Pošto mi imamo i ovde kod vas, aktivan odmor. Ako mogu da biram. Ako mogu da biram, ne bi da propustim ni jedan minut. Dobro. Tako da taj pasivan odmor, da prilegne malo, ne bi, ne znam kako kod vas izgleda aktivan odmor. Pa mogu da vas iznenadim? Ja sam spreman. Idemo. Idemo onda. Ajde. Uskoro uverio sam se da u etnoselu Tiganjica može da se uživa i u zanimljivim sadržajima. Baš me živo zanima kako izgleda taj aktivan odmor ovde kod tebe, Zoki, gde je fenomenal. Imamo više varijante. Naprimjer? Ako želite da jašite konje, pa to jeste da baš... ne ponije samo, aha, nego imamo i velike konje koje su na raspolaganju. Dobro. Znači imamo za odrasle i za decu, tako je. Nisam baš adekvatno obučen, ove farmerke su mi nekako uski, ne znam kako bi prošle moje pantalone posle toga. Što se tiče jahanja konja, da. To ne znam, ajde da ne rizikujemo, najbolje da probamo neki drugi vid. Naprimjer? Kvadom. Kvado? Da odemo malo u obilazak Savske bare, Belog jezera. Svaka ti čast. Ovo je fenomenalno. Iz prve prihvatam, ajmo da ne gubimo vreme. Ajmo. Idemo. Idemo. I avantura je krenula. Vožnja kvadom je pravo uživanje. Nigde semafora, kružnih tokova, saobraćajni gužve. Samo divna priroda oko mene. Kakva vožnja, priroda. Ovde kod vas je sve na svom mestu i moja preporuka svim ljudima, ako želite da se odmorite na pravi način, da li će to biti aktivno ili pasivno, dođite u restoran Trofej i etno selo Tiganjica. Ne, jeste se umorili? Pa,
Onako. Nijedan isto. Onako, boga mi da. Ali vidim ovdje već se restoran puni. Tradicija, kvalitet i ono što su nama rekli ljudi, verujem da nisu pogrešili, zbog toga ljudi dolaze ovako u velikom broju. Nadam se da smo opravdali to. Definitivno, definitivno. A sad ja vam predlažem da probamo da se vratimo na početak priče, na proizvodnju naših rakija, da sada probate ovaj banatski kalvat. Ono što smo pričali za doručkom, je li tako? Tako je. Ajde, probamo. To je Zoki specijalitet tvoj, je li tako? Tako je. Kao i ova šljivka, kao i dunjica, kao i slatko od jagoda. Jabuke pravljena po principu francuskog konjaka. Da, živjeli. Živjeli. A ovo ne može kao sa čukarđićima? Ne može. Ne može. Majstor si svog zanata, nema šta. Hvala. Sada probamo neke druge specijalitete. A, ninine neke. Nešto za ručak. Ninine, tako je. Ja znam. Iz ninine kujine. Šarobne kujine, tako je, tako je. Nina, dama, fina, a boga mi u kuhinji je fenomenalno, zaista. Pa, hajmo da probamo. Hajde. A Nina u kuhinji vredna, sprema specijalitete kuće. A jedan od mnogih specijaliteta restorana Trofej su i zapečeni mlinci sa teletinom ispod sača. Svakodnevno pripremamo naše specijalitete na otvorenoj kuhinji. Danas smo spremili za naše goste teletinu sa mlincima u kajmak sosu, pa zapečemo u peći na drva. I sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Iseckamo na sitnije teletinu, zatim ubacimo malo mlinaca. Prelijemo kajmak sosom. Teletinu iseckanu poređamo ovako. Zatim opet red mlinaca. Malo sosa. I stavimo kačkavalj odozgo. I sada ovo ide u peć da se zapeče. Dragi moji Zoki, sada je vreme da probamo čarolije naše čarobne Nine iz njene čarobne kuhinje. Tako je, tako je. Sad ćete prvo probati gulaš od divlje svinje sa domaćim njokama. To je onako svojstveno za naš restoran Trofej, po kome smo mi poznati daleko. Njoke spremaju vaše kuvarice, tako? Tako je, naše kuvarice spremaju njoke. Tako da možete probati, pa me zanima i mišljenje. Mišljenje, da. Evo, baš ću da. Njokica. Nema greške. Gulaš se inače kuva svaki dan. Traje kuvanje otprilike od 4 do 5 sati. Tako da. Ovo je teletina ispod sača sa domaćim mlincima u kajmak sosu. U kajmak sosu. Tako je. Kako to sve lepo zvuči, kako je svaka reč jaka ovdje za sve ljubitelje hrane. A ovo vam je kobasica domaća naša od divljači. Naime, 70% jelan lopatar, 30% mangulica u prirodnom crevu. Znači bez aditiva, bez ikakvih pojačivača. 70%? Jelan lopatar. I 30% mangulice. Tako je, tako je. A, o, kako ovo. Tako je. Lepo i mladi krompirići. Stigli sad ovogodišnji, jel' tako? Tako je, tako je. Za gostoprimstvo, još jedan put mora da naglasim, zbog toga vajda toliko godina i trajate. Ja se iskreno nadam. Došli smo nenajavljeni, ali tako smo lepo dočekani i znam da imate puno obaveza. Ali pravi dokaz domaćina koji zna svoj posao je da se snađe u svakom trenutku. I vi ste se snašli, a ponavljam, ako pogledate iza mene, možete da se uverite, to će naši snimatelji prikazati. I ima mnogo ljudi, ali kada je dobra organizacija i kada je pravi domaćin tu da jeste, onda nema problema. Meni ostaje sad samo da uživam sa mojim dobrim domaćinom, a moja preporuka je da i vi dođete u restoran Trofej
i etno selo Tiganjica i da uživate koliko sam i ja danas. Prijatno. Da, prijatno. Svako dobro. Takođe. Pogledajte samo kako lepo izgledaju zapečeni mlinci, zatim kobasice i gulaš u divljači, mladi krompirići i njoke, a tek kakav je ukus. Svaka čast domaćini. I za zaključak, šta reći nego fenomenalna avantura. Odmor, doživljaj, hrana. Svaka čast ljudima iz etno sela Tiganjica i restorana Trofej. Pa kad se samo setim onog divnog ugođaja, osjećaja tradicije u onoj banatskoj kući, pa zatim oni apartmani fenomenalni, pa kada me je moj domaćin Zoran pitao da li želim aktivan ili pasivan odmor, pa rekao kakav je to aktivan, pa videli ste, da li da jašem konje ili da vozim kvada. Odabrao sam ovo drugo i nisam pogrešio. Sjajna avantura i zatim kao šlag na torti ovaj fenomenalan doručak. I opet ta divljač koja je prelepa ovde u restoranu Trofej. I zato ne želim više ništa da vam pričam, jer svaka reč možda je suvišna, prosto morate doći i osetiti ovo što sam ja ovde osetio. Sve čari i lepote ovog ovde divnog ambijenta. Svaka čast domaćini. Došao je trenutak da krenemo. Da se oprostimo. Da se oprostimo. Ali na žalost, ali na moju radost, jer definitivno sada ja ću ovako privatno dolaziti ovde. Tako je lepo, puno sadržaja, da čovek ovde može da zaboravi sve brige i probleme. Drago nam je ako ste se opustili, bez obzira što ste i radili. I došli nenajavljeni, ali tako je. Nema veze što ste došli nenajavljeni. Čast i zadovoljstvo ugostiti vas. Kako stari srpski običaj nalaže, sad mi nešto vama da poklonimo. I u sreći da popijete. I hvala vam na gostoprimstvu. Pogledajte, Trofej, a unutra nešto što nisam stigao i ne mogu sve da probam, divno vino. Biće prilike. Sljedeći put se najavite, pa ćemo još veću gozbu da napravimo. Nećete lepše od ovoga. Hvala vam lepo na svemu. Svako dobro. Vidimo se, vidimo se prijatno. Samo da vam kažem da sam se sa vama danas proveo odlično. Malo, ali odabrano društvo. Nadam se da je i vama bilo bar upola lepo kao i meni. Tako da, do sljedećeg viđenja, svako dobro.